Ovaj snimak ledi krv u žilama. Dva momka popela su se na vrh pilona Mosta na Adi. Tamo su sedeli, pravili selfie snimke, a noge su im sve vreme visile nad ambisom. Čemu ovako neozbiljan i neodgovoran potez, glavno je pitanje. Pa ostali koji me prate, znači, znaju da ja već to uveliko radim, tako da ništa čudno. Samo je bilo pitanje kada ću ja to precrtati sa moje liste. Beograd iz takvog ugla na toj visini stvarno prelepo izgleda. Naravno, nismo se nešto puno uplašili, ali opet bilo je i tog malo adrenalina, malo uzbuđenja. Svakakva različita osjećanja su bila pomešana. Iako za njih ovo nije ništa čudno, zbog ugrožavanja bezbednosti ne pokušavajte ništa slično. Upozorenje posebno važi za mlade. Niko mi nije jasno ni kako su Marko i njegov prijatelj uspeli da se popnu na vrh ovog pilona s obzirom na to da su svi njegovi tehnički prolazi koji su vidljivi, zaključani i obezbeđeni. Izgleda da će odgovor na ovo pitanje ipak ostati misterija. To bi da zadržim za sebe, to bi ipak da ostavimo za tajnu, da ne bi drugi pokušavali tako nešto. Znači, to je neki propust koji ne smem javno da kažem. To je trajalo nekih sat i po to penjanje, jer nismo se baš u cugu popeli na tu visinu. Malo smo pauzirali, pravili pauze, čisto da se ne bi umorili previše. Zbog svog poteza navukao je gnev mnogih, a jedan od aktera ove priče ima važnu poruku za sve. Ne pokušavajte nikako, nigde, ni na 20 metara, nigde. Srđan Kuvekalović, Televizija Pink.